Koji je tebe gleda, a sedam je bohova. Evo nam je školica. Koji smo nažalost upisala na Voždovcu. A dobili smo ružu, thank you. 12. brate. Znači vam snimamo room tour škole. Ne, to sam nazvala room tour, preglupa sam. Ali mogla mi je lepa škola ovako kad, mislim nije lepa. Nije lepa je. Zato što ovdje gledajte ima. Prelepa nam je škola, iskreno. Ali iza sam malo raspadila, malo sam unutra neke učenice raspadila, ovako je top. Anđela je najbolji žensko ime, iskreno ti kaže. Lepo ime Anđela, iskreno, ja se slažem. Mali, vidi se da imaš 15 godina. Ja već se slaži, sad slaži ljudi u mom live-u, ko je ovo? Ne da ću uživo se usrao, pičko, šta je bre ovo bre? Izgubljena sam. Anđela, tapkaj mi. Ajde upaći nekog live, ali neko snima live od ljudi još koji ja znam. Ne. Mogu da upaćim neki retard u live. Ja sam dodala, ja sam poslala neko ribu zakte za live. Niko mi neće prihvatiti. Šta je ovo? Kako je sad? Sada mi je 23, nema čas počinje za 27 minuta, mi ćemo još 27 minuta snima live, pa napuštamo. Ajde pa da neku pesmu. Da, ne. Slušaj mi se muzika, podelit ću ti ja internet. Kako mi je to cringe kad neko izgovara, sad ja. Pa ja sam Veljin mali, ali sve to svega mi je na svijetu. Hello. Ozbiljeno. 5-6, ali mislim da je Ana jedna 3-4-5-6, tako nešto. Zašto mi je 350 ljudi? Tako da skrenem čovatno, da će mi se ugasi telefon. To ne mi je činit ću da ti iskrenem kjevo, aj bre ubite se. Aj šta ćemo? Pusti mi, daj. Pusti ono Balkan Party Mix, ukucaj Balkan Party Mix. Pa nek ide sve. Dobro, pusti živu vatru. Takvi ljudi da dođu u školu, brate, nema nikoga na mojoj tu. Indija, Pakistan, svima nama puši kurac Partizan. Anđela, reaguj. Biraju ti klub. Ništa, ajde da se vratimo, da se ljubimo po kiši. Tamo robi, ovdje samo Partizan. Što se dešava u ovom live-u, šta je s ljudima? Beži, bre. Ajde ti čulica bre, Anđela je moja. Ne, Anđela je moja. O, hvala za ruže. Kako meni krize, evo govori, nemojte mi šaljete ništa, molim vas, brate. U životu neću podići. Ana, kakve usne imaš? Ti si bounty mali. Šta je ovo, Kinder Bujana Bounty, aj ubite se. Ja sam od Bangas. Anđela, čuješ pesmu, Anđela? Ajde, svi. Ja svi ne volim tata igra. Aj bre, molim vas, prekajem se skrpiti u komentarima u mom live-u, na hvaliću. Nemojte mi šaljati ovo sranje. Ne treba mi to sami. Hvala, ali ja ti nijem ništa od toga iskrno. Mislim, dobro, ajde malo da krasi live, živa vatra, tako je. A znači, ti si mi moderator, što da utišava i ove ljude koji se blamiraju po mojim komentarima. Mislim, nemoj da utišava, što ću se svađim, ali možda svađim ako neko mene napušava, ili svađim ako neko pišava bolestne komentare samo od sebe. Anđela važi, grm, dobro jutro. Dođi na sever, to kaži. Bukala. Gdje je da najče? Mogu stavim ja ono anketu? Znači što sad ljudi u live-ovima kao? Samo mi bude DJ. Ove noći je zaraz u samo mi. Evo jedna osoba je došla u školu koju ne znam. Ko je ovo? Jedna osoba je došla u školu. Ovo je Marija. Gdje si Marija? Dolazi se 12. U školu. Kaže da noći je zaraz u samo mi. Nemoj da vas sameljemo. Ajde, ubite se, molim se. Ko je ovo?
Ne znam, ajde se tražimo džuž. Mutira je ove krastar se mojim tanđela, radi svoj posao, ti si mi moderator. Alo, Čedalji, hoćete da vam profile pogasim i oslamate? Tako je, reci im. Pa tvoja već umrla na mom kurcu, ja se tima si vidio. U Srbiji. Nemojte mi sadjeti ovo, mislim, hvala. Na piramide, kako bi ti tukao plemeta? Anđelo, aj molim te, brate, mi ti rove ljudi više. Nisi mi ti za džabe moderatora, nisi za džabe ustala u 7.30 ujutro. Ne znaš ti ustala u 7.30 ujutro.